Dobro večer svima, želim da vam se zahvalim što ste došli na Svečanu akademiju povodom Dana grada i nadam se da ćemo se lepo provesti večeras. Još jedna godina je prošla brzo, ko i ove iza nas, kao da smo pročitali stranicu jedne knjige. Evo, pred nama je 2019. stranica, a ja mislim da ćemo na 2018. stranici zabeležiti neke uspehe, neke rezultate, o tome su i naši divni voditelji nešto rekli, ali mnogo napora i nade koje smo uložili u razvoj našeg grada. I tačno, ova godina je neka godina jubileja. 140 godina od Berlinskog kongresa, to namerno pominjemo jer je ovaj deo Srbije upravo tada pripojen Srbiji, pa 100 godina od završetka velikog Prvog svetskog rata, pa 95 godina smo obeležili od početka izgradnje Ikea, pa i jedan isto ne manje značajni jubilej je 70 godina rada stomatološke službe, govori o tradiciji zdravstva, oni su ih primiti večeras nagradu 28. decembar, pa smo proslavili prvu godinu razvoja Privredne komore Srbije, odnosno Pirota, koji je deo Privredne komore Srbije, pa sam ja obeležio neki meni važan i lično jubilej 15 godina od kad sam postao predsednik opštine i gradonačelnik grada i verovatno ste i svi vi u svojoj 2018. godini obeležili neke jubileje ili upamtili neke događaje. Najveći uspeh koji se desio u 2018. godini je neki uspeh koji je sublimirao sve ove naše napore, a to je da je naša slobodna zona Pirot proglašena za najbolju slobodnu zonu u Evropi i tako dalje, tako dalje. Jeste vreme za sumiranje događaja, ali dosta je. Želim da vam još jednom zaželim ugodno veče i da iskoristim priliku da vam čestitam novogodišnje i božićne praznike, da se lepo osjećate u 2019. godini i da u toj 2019. godini takođe beležimo lične i poslovne rezultate. Hvala vam.